Dobar dan i dobrodošli na masterclass sa Makom Sajkom. Naslov masterclassa je Bez reči, kinematografija slike. I ja sam Igor Stanojević i danas ću razgovarati sa Makom Sajkom o njegovoj estetici, pristupu filmu i karijeri kao dokumentariste. Pa ne znam, Mako, možda je najbolje početi od samog početka, kako si odlučio zapravo da se baviš filmom, šta te je na to potaklo? To je stvarno je to bila odluka. U stvari je bilo tako da sam ja napravio diplomu iz pozorišne režije i iz filmske režije. Ne? I ja sam počeo sa pozorištima i onda sam vidio da predstave su bile uspešne, zato jer sam vrlo intenzivno radio s glumcima i sve sam vrlo savjesno i dobro radio. Tako da sam razmišljao o tome, tu uložim puno ovog zalaganja, ne, v to pozorište, a to se zaboravi posle pola godine. Posle nekoliko predstava, niko više, posle godinu dana, niko više ne zna šta smo radili, ne. I rekao sam, ne, više bolje da pravim filmove, jer oni ostanu, ne, ostaju. No, tako sam se odlučio da sam počeo sa filmovima. A onda si pravio filmove koji su zapravo dokumentarni i koji uopšte nemaju glumce ili jako retko. Ne, nemaju glumce, uopšte nemaju glumce, jer je to je bio život što sam ja radio, to je bio život koga sam morao da uhvatim u kameru. E sada, tvoj prvi film iz 1961. Mariborski teden, je to bio prvi profesionalni film ili je to bila neka vrsta studentske vežbe ili filma? Ili... To nije bio profesionalni film, to je me... Taj sajam me je molio da ja to snimim, ne? I onda sam ja to snimio, jeli, taj sajam. I to je bilo sve. To je znači bila neka vrsta, da kažemo, skoro namenskog ili promotivnog? Ja, nekakva reportaža je bila to, ne? Malo bolje sa šalama. Se kaže šale. Šale, da. Sa šalama koje sam upleo tamo unutra, tako da... Tu si imao tu jednu lepu vrstu stilizacije sa ovom devojčicom koja kako se zove, provodi kroz kao sajam, ona prvo utrča pa se igra na onim igralištima, pa onda kasnije peva pesmu i onda nekako oko putu postoji neka vrsta priče u tom filmu. Ja. Je neka vrsta događaja je koja, koja su jedan uz drugi. I to je film koji onako ima jako živahne boje, vrlo je živopisan, izgleda skoro kao Technicolor ili nešto tako. Dobro, onda to je 1961. I već iste godine, 61. snimaš takođe film Kje je železna zavesa? Ja. Koji već onako dosta angažovanije se bavi određenim nekim, da kažemo, političkim pitanjima. Ja. Šta je bio razlog za nastanak tog filmu? Razlog je bio taj da smo mi ispali iz gvoždane zavese. Kako smo ispali? Tako da je Tito otvorio prvu granicu tog gvozdene zavese, to je bila granica sa Italijom. I ja sam hteo da je to jedan događaj, jedan svetski događaj, da se ta gvozdena zavesa sada ruši na neki način i zato sam pravio taj film. I tu je vrlo, ono što je interesantno, mi ćemo se ovde fokusirati na tvoje filmove koji su
bez reči ili koji primarno komuniciraju vizualno. Ovaj film koji naravno komunicira vizualno, ima jako interesantna predstavljanja nekih odnosa preko granice koji su onako kao malo ponekad i smešni, kao kako je kod vas tamo, ovaj, yeah, kod nas yeah. ovde, oni su tu metar ovaj, udaljeni, yeah. ali u ovom filmu postoji konstantan narator i onda ostaje neki utisak skoro nekog edukativnog filma, međutim, taj narator se sve vreme na neki način sprda, ima neke sarkastične komentare. Tačno. Je li to bila neka namerna... Namerno, to je bilo namerno. Nisam video razlog da bude to rešno. To je jedna pozitivna činjenica, ja govorim o toj pozitivni činjenici i to sa humorom. Da. I to su kod nas vrlo prihvatili. Ne, to je bio prvi pokušaj da nije neko ozbiljan u politici i tako dalje, nego neko pravi vičeve oko toga, ne? Ja se smejala publika? Ne? Je, vrlo su se smejali, dolazi kod mene. I hvala, to je bio prvi film koji je bio ovako uprošten, ne? Sve je bilo inače ovako nekako kao da praviš svetu misu, ne? Na filmu. I ja sam hteo to da uprostim jer je to bio tako pozitivan signal sa tom granicom da idemo na bolje. To sam jednostavno to tako pravio film. Kako je to doživljeno politički u Jugoslaviji? Sve je bilo u redu. Kod toga filma svi su hvalili taj film. Meni su ustavljali ljudi i rekli da je bio to perfektno. A taj film, kako je uopšte izgledalo prikazivanje ovih tvojih filmova, pošto su oni svi kratkometražni? Ja. Da li su oni prikazivani u bioskopima, ja, u nezavisno bioskopima. Ili uz neke druge filmove? Ili... Ne, kao predfilm je bio prikazivan. Predfilm? Ja. Prikazivali se kao predfilmove. Ja se sjećaš možda koji je bio film koji je išao uz železnu zavesu? Kako koji je pa bio? Koji je kasnije išao film? A ja kasnije? Ne, ne sjećam se. Dobro. Onda dolazimo do jednog filma koji je meni iskreno jedan od omiljenih tvojih, 1962. film Kaj za vas, aha. koji na jedan lep poetičan način predstavlja život Mariborske pijace. Ja. Odnosno Ljubljanske pijace. Ja. Ne znam da se sećaš tog filma, on počinje onim onako ekspresionističkim scenama seljaka koji spavaju čekajući otvaranje pijace. Je. Vrlo jedan interesantan početak takvog filma. Onda gledamo ceo film život te pijace i film se završava onom scenom iz onog onako kliničko čistog novog super marketa. Pa kako je nastao taj film? Kako je došlo do... Ne, došlo je do toga. Jer je bilo onda težnja da se ukida ta pijaca tamo gde je, da se napravi jedna strašno velika hala, jeli, i da se to smesti tamo negde, ne u centru, nego negde kraj centra, jeli, na rubu Ljubljane. I mi smo bili svi protiv, jer ta pijaca je imala svoju istoriju, jeli? Ja sam hteo da pokažem tu istoriju te pijace, da je to nešto što smo već navikli i nešto pozitivno. Ta pijaca da ne treba da se ukida. Zato sam pravio taj film i nisu je ukidali onda. To je prvi tvoj film gde u suštini nema reči, jedino u jednom trenutku čujemo razglas. Ja. Čujemo razglas na pijaci, dobrodošli dragi posetioci, ali nema nikakvih naracija, nikakvih dijaloga. Ja. Pa kako si došao do teologi, do toga da nema naracije? Da. Ja, to je krio taj Amerikanac u Beogradu, Borka Pić. Koji nam je pričao da ima film mogućnost da sa slikom i sa zvukom ispriča puno stvari, ponekada i sve. Ja sam
sam hteo da napravim film gde to film stvarno uradi bez reče. To je film... Film ide na takav način kao da je to jedan dan u životu pijace. Ja, ja. Da li je zaista snimano samo jedan dan ili je snimano koliko je dugo snimano? Ja sam snimao kao obično 10 dana. 10 dana sam snimao i naravno sam puno stvari snimao koje nekako ne idu u film. Kao obično kad se snima masan produkt, kako kažu. Pa kako ste ostvarili tako prisan kontakt sa seljacima da su vam dozvolili i tako jednu intimnu stvar kao da na primjer snimate to gde oni spavaju. To je naročito interesantno, to nikada nisam video iskreno. Ja, ti seljaci su oddaleko došli, ne? I nisu hteli svoje stvari da ostave bez nadzora. Zato su spavali tamo, ne? Doneli su svoje stvari i treba sad ujutro rano, jer Slovenci rano dolaze na pijacu, da imaju svežu salatu, sve sveže stvari, ne? I zato su dolazili ovi tamo i spavali tamo, ne? I ja sam jednostavno to ispričao šta se dešavalo. Kakve su bile reakcije na taj film? Jesu, prvo, da li su seljaci sami videli taj film kasnije kad je on bio završen i da li je u javnosti to naišlo na neku reakciju? U stvari je bilo tako da smo mi vrlo diskretno ekipa radila, ne? Tako da se ti seljaci koji spavaju čak nisu probudili. Oni su stvarno spavali kao što treba da se spava. Ne? I mi smo film lepo radili, diskretno sve, bez ikakvih problema. Da li se možda sećaš čime si se vodio u tom, kako da kažem, u odabiru scena koje ćeš prikazati, u tome šta tačno izdvajaš? Na primer, veliki fokus postoji na onim stepenicama, recimo, na onom penjanju uz i silasku niz stepenice. Postoje neke interesantne face, oni koji spava, izgleda neki pijanica od sinoć koji i dalje spava. I tako da. Mislim, nije uopšte neki glamurozan prikaz, iako je upadljivo da je prikazano sa ljubavlju sve to. Ja, u stvari je bilo tako, kao što je obično kod ovakvih stvari, da ti puno snimiš, ne? Ti puno snimiš, pa onda moraš da odabireš, ne? I onda moraš da se odlučiš u koji pravac ideš i onda odabireš te stvari koje idu u tvoj pravac, ne? To je bilo. Da, mislim, to je... Tu si snimio jedan prizor koji je nekako svakodnevan i koji je običan i neki, da kažemo, i realistički, ali način na koji si tretirao je onako negde korak ka nekom avangardnom ili eksperimentalnom filmu u smislu načina korišćenja tog materijala. Ja nisam ništa, nije tamo ništa igrano. Da, da. Nema. Ništa konstruirano, ništa. Samo smo snimili to što se dešava. Ne, mislim u smislu montaže i kadriranja i režije, u tom smislu. U stvari je tako da ja sve filmove koje sam montirao, pravio, sam imao jako brigu o tome da se nigde ne zastane film. Da nema pauzi, da nema nešto što nije interesantno. Tu sam vrlo pazio jer sam rekao film ima to mogućnost da prikaže samo najinteresantnije stvari i to mora prikazati. I onda tu dolazi do prvi put manje pauze i sledeći tvoj film je, čini mi se, ako se ne varam, jedan od tvojih omiljenih filmova koje si napravio, a to su Strupi 1964. Ja. Zašto sam to napravio? Pitaš zašto sam se išao u to? Pa da, zašto? Ja.
Dobro, to je bilo tako, da sam imao po Sloveniji i prijatelje. I onda me prijatelji iz Jesenica me zovu i kažu, slušaj, dođi da vidiš kod nas kako kristalno čista Sava ulazi u tvornicu i dolazi nešto crveno, žučkasto iz tvornice napolje, ne? On se rekao, dolazim do Dočiću, oni mi to pokažu i ja sam stvarno prvi u potu životu video šta jedna tvornica sa jednom čistom vodom napravi. Okej. Okay. A i slučajno su me prijatelji iz Maribora tamo hoće, ispod Pohorja, zvali i kažu, dođi da vidiš kako kod nas ima mnoštvo dimnika, tvornički dimnika, se kaže dimnjak. O, dimnjak, da, da. Ja. I, i mi ne vidimo zelenog Pohorja, uopšte ne vidimo, toliko ima dima. Ja najprej nisam verovao, on sam rekao, idem da vidim. I tamo sam došao i stvarno su mi pokazali da ti dimnjaci toliko dima prave da ja lepog Pohorja uopšte ne vidim. I tako je došlo to da je ta prva stvar sa crvenom vodom došla na početak, a ova druga stvar sa tim sakrivenim Pohorjem je došla na kraj. Ja se možda sećaš koje su to bile fabrike? Ja, to je bila fabrika metala na Jesenicama. Ova sa vodom? Sa vodom. I šta se na kraju desilo? Je li to i dalje nastavilo tako da se dešava ili da li možda taj film doveo do neke promene? Bilo je ovako. Da, ako sam ja hteo da napravim film, da bi je to premalo. Premalo, ne, se kaže. Morao sam da nađem još u Sloveniji još stvari koje bi moglo se izboljšati. I zato sam na svoje troškove, uvek sam na svoje troškove morao da protražim Sloveniju i da vidim i da pitam ljude šta smeta i tako dalje. I da nađem stvari koje bi još mogle da uđu u film. Znači ti si o svom trošku istraživao, a zatim si dobijao sredstva od države ili... Ja za film. Za film su toliko i toliko platili i gotovo. Nisu platili ono što sam ja prije filma radio. Da, i to je, da li je to pitanje zagađenje životne sredine nešto što je tebe inače zanimalo, zašto si se zanimao i pre tog filma, ili je zapravo taj susret sa prijateljem ja ti moram iskreno da kažem, probudilo to? Iskreno ti moram da kažem da sam se ja prije uglavnom kretao po najlepšim krajevima Slovenije, more, obala, same lepe stvari, nisam poznao tih sakrivenih i pogosto tragičnih delova Slovenije. Morao sam to da potražim, da pitam ljude i tako dalje. E sad, ono što je tu interesantno, što i jako je to film koji je očigledno zamišljen da nekako skrene pažnju na jedan problem u Sloveniji, opet i u ovom filmu, ovaj film je potpuno bez reči, čak i manje od pijace koja je imala onaj razglas. Dakle, potpuno isključivo se pripoveda slikama. Kako si se odupro toj tendenciji da možda previše objašnjavaš i da jednostavno prikažeš to što je tu suštinski? Ovako je. Ja sam hteo da napravim film kakve taj Vorkavić po principu Vorkavića, koji kaže da može zvuk i kamera i slika da ispričaju skoro sve, ja?
Hteo sam to da dokažem. I nisam bio siguran da li ću uspjeti. Ja do prvog prikaza filma nisam znao da će te uspjeti ili neće uspjeti. Jer to je bilo novo. Novo u Jugoslaviji, pa čak i u Evropi, da nekdo pravi dokumentarac bez reči. To je sasvim nova stvar. Ne? I ja zato nisam bio siguran da će to uopšte proći kod publike. No, a je. I stvarno je bilo, kad se taj film pojavio u Puljskoj areni, stvarno je bilo tako da ga puljska publika nije shvatila, bila je nemirna, dok nije vidjela mrtve ribe, kako pliva. E, to je onda, to je onda bio udarac, ali kaj je, šlak jedan, i onda su shvatili zašto ide. I onda su kasnije shvatili sve drugo i sa dimnjicama. Sve su shvatili. Onda su pratili, sve su pratili sa interesom. A kulturnija publika u kinu je večeranije shvatila zašto ide. Po nekima je to bio prvi ekološki film. Tako bio je prvi. Nije bilo ni u Evropi, nije bilo, ni na svijetu nije bilo prvog ekološkog filma. Zato su ga Amerikanci odmah uzeli i on je vodio njihovu kampanju za čišćenje Amerike, koji je najviše bio projeciran. Oni su film razmnožili, tako da svaka Republika Američka dobila svoje filmove i onda je to išlo po celoj Ameriki i to 27 godina. I posle 27 godina zvali su me Amerikanci, su mi zahvalili za taj film i dali mi neki novac čak još. Onda sam ja to sve saznao. Jer naš distributer, Vesna Film, je bio sasvim šutio o tome kome je film prodao, šta je sa njim, ništa nisam znao. Morali su Američanci da pričaju šta se desilo. Ti si to zapravo saznao tek onda, 20 tek godina ja. Kasnije, 27 godina kasnije. Ja. I onda su mi rekli da je približno 3 miliona Amerikanaca video taj film. I da je to i kod njih jedan film koji ima najviše gledalaca. I to je prvi film od brojnih filmova u tvojoj filmografiji koji se bavi vodom. Ja. Da li se nekako ta ljubav i interesovanje i fascinacija vodom, da li je postojala u tebi i pre ovog filma ili si nekako putem ovog filma Ja moram da priznam da sam bio plivač i da sam tako dobro ronio da sam 50 metara preplivao pod vodom, se okrenuo pod vodom i pola bazena natrag. Tako da su svi gledali i jasno da sam bio nekako u vezi sa vodom. To se i osjeća i u ovom filmu i u nekom filmovima koje ćemo kasnije. To je što se tiče strupa. Nakon toga tvoj sljedeći film je Turnir pri Šumiku 1965. Ja. Koji je jedna interesanta, možemo da kažemo, na neki način ljubavna priča. Skoro. Ja. O borbi dva jelena oko jedne srne. Ja. Pa mene zanima iskreno taj film kada ga gledamo, prosto nevjerojatno kako je uopšte taj film snimljen, kako si ti i tvoja ekipa, kako ste uspeli. To se svi čude, čak i lovci. I lovci su rekli, čak mi nismo videli takvih scena. To je vrlo interesantno, jer ja sam već hteo da idem, da ne pravim filma. Jer zašto sam ja ta film pravio? Moj kolega režiser
Rekao, ja sam dobio novac da pravim film. Išao sam u brda, tamo gde su jeleni. Išao sam po sledovima jelena i video sam samo dva jelena. Snimao sam dva jelena, a čak nisu cela, samo dupe. Od ova dva jelena više nemam. Makar da sam bio tamo 14 dana i tražio jelene. Hoćeš ti da praviš, ja više ne mogu. To rekao, probaću. Probaću i onda sam se pozanimao gde sve su jeleni u Sloveniji i rekli su ja, najviše ih ima na Pohorju. Jer tamo ih nekako hrane čak. Oni nekde sredi gozda naprave nekakvu jasli za jelene, da preko zime dobiju da se nešto jedu, ne? Okej, okay. Onda sam ja išao na Pohorje sa ekipom i opet smo išli sa tim sledevima jelena kao oni drugi. Dva dana smo hodili, ja sam pao čak u neku reku, tamo mi skliznulo i nismo videli jednog jelena. Onda je došao jedan stari lovac i rekao, naravno da vidite vi sledove, jer oni se umiču se pred vama, oni vas prepoznaju pola kilometra daleko i lagano se pred vama umikaju i vi idete za tim sledovima, ne? Vi ih nećete vidjeti, uopšte ne. Onda sam ja razmišljao šta da napravim. Moram neki trik da napravim da bi mogli da snimimo jelene. Onda sam ja pitao lovce, šta ovi jeleni najviše vole da jedu? Kaže, najviše vole da jedu kestenje, divlje kestenje i so, ili so. Ne? Sol. No, i onda sam ja rekao tom lovcu koji nas prati, sam rekao, daj ti baci divje kestenje u moćno slanu vodu, onda ih usuši i dovezi ovamo. I ja sam počeo tamo gde sam vidio najviše tragova tih sledova od jelena, sam počeo da ove kestenje da trošim, pa smo napravili stazu iz kestenja do kuće lovačke koja je bila tamo i oko kuće puno kestenja smo bacili, a ekipu sam zatvorio u kuću i rekao, odo ćemo spavat i jeleni ne znaju da smo mi unutra. I ako dođu jelenu s kestenjem ovamo, moći ćemo snimat. I stvarno ujutru bio sam tako nervozan da sam ustao prvi od ekipe. Malo svetla je već bilo i tako. I kroz zatvorene prozore sam gledao da ne bi preplašio jelene. I stvarno su bili jelene oko kuće i jeli su tako kestan koja sam ja prebacio. Ne? Onda smo mi samo trošili svaki dan taj kestan oko kuće i jeleni su to tražili, taj kestan i jeli. I on je doveo, taj glavni jelen doveo je svoje žene tamo, tako da je bilo cijelo krdelo, 12 jelena je bilo tamo. I onda su se oni navikli na nas. Mi ih nismo aranžirali, ne? Nismo ih motili, ih nismo motnja. No i tako da su se oni ponašali kao da nas nema. Ne? I tako smo mi iz kuće sakriveni snimali sve to šta jeleni rade. Onda kaže kamerman, kaže, slušaj,
ja mogu da snimam na balkonu, oni to prenose, ali onda ja na balkonu, kad se oni lovi drug drugoga, se ganjaju, je ovaj, ja dolazi čosak ove kuće u kameru, ne, kad sidem sa njima, šta da radim, onda sam ja napravio, rečeo da naprave na krovu kuće platformu, stavio kameru i kamermana gore, tako da je on okolo kuće mogao da uhvati sve. Znači da je zapravo sa kuće je, je sniman dobar deo filma? Ja, ja. Sa kuće, ja. Onda našli smo neku žensku, šta je ona, Srna. Jelenka. Šta je? Pa Srna valjda, ne znam. Ne, nije, Srne su manje. Srne su manje, ova je, dobro, da, neku ženku. Ja, neku ženku smo našli. Kako mirno tamo leži i nas gleda kako mi tražimo jelene, to je bila jedina. I snimali smo detalje, ono, drugo, treće. Onda sam doznao od nekoga da je ona jedina koja se ne plaši ljudi. I onda smo doznali da je bila ona kao mladić nađena u šumi. Mislili su da joj je napustila majka i doveli su u neku gostionu. I tamo je odrasla, kao miljenica svih ljudi tamo u gostioni. I ona se kretala po gostioni i šta je imala najrađe? Najrađe je imala cigarete i pivo. Ne? Šta, volela je cigarete i pivo? Najviše je voljela ja cigarete i pivo. Šta, da jede cigarete? Ja, ona jede cigarete. Jela je duvan. Jela je duvan, ja. Tako da smo mi sa njom pravili trikove, smo i nudili cigarete i ona dolazila onda. I mi smo... Znači, radila je za cigarete. Je, tako je. Pa to je sjajno. Znači, tako je taj... A kada kažete nas, mi, ta ekipa, ko je sve bio u ekipi? Kolika je bila ekipa? Ne, ekipa je bila normalna. Čak smo mi imali... tesarije koji prave, koji znaju napraviti stolp ili šta ja znam, iz drva znaju sve napraviti, napravili su nam oni tamo gore na strehi i napravili su mi onda jednu kištu, kako se kišta, ono, drven sanduk. Jedan drveni sanduk gdje smo mi kameru stavili unutra i ona je bila zavarovana pred jelenom koji je postao agresivan jer je ta crna, ne, jelenka dolazila k nama i postao je ljubomoran i napao kameru. Tako da smo mi bežali puno puta pred njim. I onda sam još rekao, a ja bih hteo odblizu taj napad jelena odblizu da snimam. I stavili smo kameru u taj sanduk koji je imao neku rupu za snimanje. Ja. I mi smo onda s kestenom tu jelenku izvabili, a jelen je najprej oterao nju. Onda napao kamermana u toj kišti i nisam znao da on zna taj veliki rog, kako se zove? Rog. Rog. Svoj veliki rog da stavi kroz tu rupu unutra ovako i dolazi vrlo bliže tom kamermanu i kamerman više nije mogao da se odalje od roga. Je počeo da viče u pomoć, ne, i onda znači, smo... Opasno, to je opasno bilo. Ja, onda mi smo imali jednog malog psa i mi smo psa naterali na jelena da ga napadne. I stvarno, pas je hrabar bio, napao jelena sa lajenom, čak, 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 i jelen je pobegao. Da nije napao, nabodio tog
kamermana. U tom. Znači, u tom sanduku su bili i kamera i kamerman. Da, da. I morali smo Jelena da oteramo na neki način da ostane kamerman živo. Znači, bio je u ozbiljnoj opasnosti. A to je interesantno kada pričamo o ekipi. Na tvojim filmovima često ne piše ko je šta radio. Ja mislim baš na tom filmu da su samo idu imena. Da. I onda, na primjer, možda je tvoje na kraju, recimo. Na kraju, ali ne piše neophodno ko je šta radio. Na nekim filmu piše, ali na ovom ne piše. Da. Pa zašto je to tako? Zašto se to tako? To je bilo zato jer je bilo malo filmađija u Sloveniji. Cijela Slovenija nas je poznala. Tako sam rekao, svi nas poznaju, svi znaju šta radimo. Ok, imena je zdravo. Nekako je demokratski, kao da se ne zna ko je režisar, ko je direktor fotografije. Ja, ispadne kao demokratski. Tako nekako ispadne, da. Dobro, posle turnira pri Šumiku dolazi vaš najfamozniji film. A to su samo Morilci i Pozor. Ja. 1967. si imao 4 filma. Ja. Ne znam da se sećaš koji je bio redosled njihov ili da li su samo Morilci bili prvi. Ne sećam se. Po nekim ovim beleškama kažu da je sledeći samo Morilci izašao, da je to bio prvi, 67. Ja, uzmimo da je bio prvi. Ja više ne znam kako sam radio te filme. Uzmimo da je bio prvi. E, kako je došlo do tog filma? Kako si došao došlo do te tako, teme i zašto si se odrečio? Došlo je tako da sam ja vrlo puno berem, kako se zove. Mm-hmm. Čitam, da. Je prava reč. Vrlo puno čitam i tako sam neko studio, nekog psihologa, pročitao da je Slovenija ima najviši postotak mladoletnih samoubica na svetu. Sam rekao, da li je to možno? Niko ne piše o tome. To je dokaz da je to tačno. Niko ne piše. Ja ću napraviti film. Stvarno, to se mora prestati, to ubijanje samih sebe. Napravit ću film. A ja nisam znao da je bila tajna o tome da se ne sme pisati u filmu. Ne? Zato sam se ja ljutio. Zašto niko ne piše o tome? A nisu smeli da pišu. Uh-huh. Ne? Ja sam rekao, ja ću da napravim film ako niko ne piše o tome. I stvarno sam se lotio toga posla. Onda sam pitao policiju da li mogu da proberem pronalaske, jer oni preispituju svako samoubistvo. Ne? I šta kaže oni, šta sa oni o tome pričao? Jer stvarno tamo sam našao puno toga. Oni su imali čak i poslovne napise tih samoubica koje se poslavljaju od života. Ne, to je bilo tisto ono tragično kod tog filma, jer sam i to imao, šta kažu, posljedne reči koje je napisao. Znači, sva ta pisma i ti dokumenti policijski i tako dalje, to je sve autentično što vidimo u filmu. Ja. Sve je autentično i policija je odlično sarađivala sa mnom. E, čak su me zvali na ručak, ja sam morao da radim to na policiji. Nisam smeo da vadim napolje te dokumente. Oni su mi dali jednu sobu, dali su mi tajnicu, jednu lijepu, sve sam dobio tamo na policiji. Znači, policija je vrlo bila, imali ste dobru saradnju. Odlično. Tokom snimanja. Nisam očekivao takvu saradnju. Onda sam znao zašto sam dobio sobu i tajnicu. Prvo, ne smije da dokumentacija ide s policije napolje. Drugo, nisam smeo da vidim
dokumente sa ubica koje su sve ubili u zatvoru. Ne? To nisu dozvoljili. Mm-hmm. Ja. Tako da sam bio bez toga, ali je bilo dosta toga interesantnoga bez ovih. Ne? Tako, ne? No, tako da sam imao ja puno materijala, onda sam imao taj problem da dođem ka roditeljima tih ljudi, k roditeljima tih ljudi, da molim za slike od tih samoubica, ne? Da. Ali to je bio problem, to je psihološki problem, jer oni se uvek osjećaju krivi za samoubistvo svog sina, čerke, i nikako neće da se čak snimaju, jer se osjećaju krivi. Ne? Mm-hmm. I onda sam ja, studirao sam psihologiju, morao sam da upotrebim psihologiju, da nađem način kako se približati tim ljudi koji su stvarno bili užaljeni, pretreseni in ne, zaradi tega, ker se je njihov sin, in krive so se čutili, ker se je njihov sin pa hčerka ubil. No, tako. A neki od tih razgovora sa roditeljem i porodicama, odnosno praktično svi, vrlo su sirovi, vrlo su te emocije ja, i dalje ja. Sveže, ja, ja sam morao to se osjeća. Psihološki trik sam morao da upotrebim, inače ne bi to išlo. Trik je bio takav, da ja nisam došao kao režiser, ja sam došao kod roditelja kao čovjek koji hoće da zaustavi tu množicu samoubistava, ne? Uh-huh. Što je bilo istina, ja? Stvar je bilo to istina. I imam za sobom organizaciju koja hoće da, ne? I onda sam pitao roditelje ako hoćeju da sarađuju sa nama, da se to prestane. I to su bili svi za. Mm-hmm. Da sarađuju sa nama. Ne? Onda kasnije sam im rekao da snimimo jedan film i da ih molimo da tu sarađuju sa nama u tom pravcu da suzbijemo tu množicu samoubistva. No i to je uspjelo. Oni su nama vjerovali i htjeli su da sarađuju s tome da i to je uspjelo, stvarno je tako, jer je broj samoubistava toliko opao posle tog filma da je nekdo rekao da sam ja za 10 godina rešio 1000 života. Toliko je opao taj rating samoubistava, ne? Neki novinar je izračunao nivo samoubistava onda, pa nivo koji je pao posle toga, jer država je najprej mene htjela zatvoriti, pa me nije mogla, jer je UDBA rekla, sad k njemu dolaze ljudi, novinari iz cele Evrope dolaze k njemu. Novinar je napravio taj film i jer su ga uzeli zato da naprave film kako se u Titovi Jugoslaviji su mladi ljudi nesretni i ubijaju se. Ne? Pričao sam prije, mm-hmm, da nisu ločili Slovenije od Jugoslavije. I onda su me napale sve republike. Nije šta Titova Jugoslavija. Ne?
kako u bratstvu i jedinstvu, ja, u blagostanju, ja, kakav, ja, sam ja. Bilo je strašno je bilo, ne? A gde je sve bio film prikazivan, na koji ja, način? Ja, na festivalu u Beogradu, ne? Mm-hmm. Tamo je bilo puno, uvijek je bilo puno novinara iz celog sveta. To je bilo najpoznatiji festival na svetu za kratki film, za dokumentarac, ne? Tako da je ceo svet bio doznao za taj film, ne? A da li je možda i negde izvan zemlje bio prikazivan? Ne, to nije, mislim nije. Da nije bio. Ne znam, to bi morali da pričaju te koji... A u Sloveniji? A? U Sloveniji? Ne, oni su odmah zabranili taj film, mm-hmm, posle toga. I šta je znam, možda su napravili neku kopiju. Jer taj film su uzeli totalno iz programa, ne? Pa kako je uticalo na pad samoubistava? Gde su ti ljudi mogli da pogledaju taj film? A taj film? Ne, ja ta uplatio našto zbog toga, jer su oni odmah napravili jednu veliku palacu, tamo u njoj su napravili psihijatrični odeljak. Aha. Za samoubice koji ostaju živi. I onda i novinari su počeli da pišu masovno o samoubistvu. U nadaljevanju, kako se kaže? Da, u budućnosti. Ne, nadaljevanje je to da je danas članak o samoubistvu, a sutra je opet taj novinar broj 2 napiše članak, mm-hmm, i onda broj 3. A to je sve krenulo od ovog, ja, filma? Ja, to je bilo. Sve onda. Jer ja sam povozio sam taj to zabranu da se o tome piše. I sad su novinari došli napolje. Samo o tome. Svaki dan se pisalo mnogo o tome. I to je film kojim ste uzburkali strasti, yeah, i yeah, yeah, skrenuli na sebe pažnju koja, yeah, kasnije... Tačno. Vas je malo dovela do... Ja, tačno, tako je bilo. Do problema. Ono, yeah, što je interesantno, ja slidem malo TV, ono što je interesantno jeste da je ovo tvoj, ja mislim, svakako prvi, ali mislim i jedini film u kojem postoje intervjui u kameru. Ja. Čini mi se da toga, ja, ja, praktično nema, osim, ja, ovde. Ja, naravno, ja. Ja sam pitao, on je mrtav, taj sin, pitao sam majku šta je se događalo, ne? Da. I to je tisto postignuće, da svojci pričaju o tome. Da, da. To niko nije još to postigao, da svojci pričaju o vlastnom nekom devojci ili dečku koje je napravio samoubistva, ne? To je naročito interesantno što u filmu postoje i neki neuspešni samoubice. Ja, na kraju. Jeste, da. Završio na kraju ima taj kao preokret na kraju. Ja. Mi gledamo dete kako se igra i majku i onda se zapravo ispostavi da je taj čovek neuspešno. Da je ostao živ. Da. Pa interesantno, samo kao neka, ipak to je neka vrsta, može da se kaže, happy enda zapravo. Ja, ja. Zapravo kao, ja, nešto, ja, na kraju to. Pozitivno. To je 67. Ako se zadržimo u 67. tu je još postao film, recimo, Potopljena obala. Ja. Koji je bio, čini mi se, i taj film za Jugoslaviju, redak film koji se praktično skoro ceo događa pod vodom. Pod vodom, ja. Mene su svi pitali kako sam ja to snimio. Nema kamere. Nema u Evropi kamere da snimaju pod vodom, ne? Ja sam rekao, napravio sam ju. Ne? Znači ti i tvoja ekipa ste napravili taj neki skafandr, ja, za kameru? Ja, lično, ja sam napravio. Lično ti? Napravio... O hiši, recimo mi, kamor kamera pride no. Mm-hmm. Ja sam imao neke kolege koje su imali fotoaparate, mm-hmm, za pod vodom snimanje i lepe stvari su napravili pod vodom. Sam rekao, ako oni naprave fotoaparat da snimaju pod vodom, ja ću napraviti za profesionalnu kameru. Ne? Mm-hmm. Zato. Ali to je, znači, mora da bude mnogo veći... Ja.
ta kamera u tome mora da je bila jako teška. Kako je to uopšte, kako se uopšte rukovodilo tom kamerom? Ne, to te moram ispričati. To se desilo, ja sam naravno uzeo, kad sam pravio plan, sam uzeo kamermana, ne, da mi, da on daje ruku i reče to je u redu, to je u redu, ne. Tako da sve može kamera da radi. Jel se sećaš možda ko je to bio kamerman? Ja se sećaš možda ko je to bio kamerman? Ja, sećam se, ja. To bio Pogačar ili Vaupotić možda? Ne mogu sad ni ja da se setim. Bio da, je. Ne znam kako se zove. Ima na internetu koga interesuje, ja, zapravo pronaći će, da. Dobro, kamerman, ja. Mi je savjetio šta još on mora da ima da se stvar radi kao što treba, ne? Mhm. Onda sam ja po svemu tome napravio nacrt šta mora sve biti na kameri, kakva kamera je sve. I bio sa ljudima koji su to radili. To su radili u tvornici gde prave tramvaje i autobuse. Ne? I vrlo rado su to radili jer je to za njih bio nešto, ne? No i onda smo mi, svi su bili zainteresirani šta će biti s tim i onda mi stvarno stavimo kameru unutra, poklopimo stvar i idemo u vodu snimati. Bacimo kameru u vodu, kamerman ide za kameru i otpliva da će snimiti. A šta se desilo? On ne može kamere da potone dole. Plivala je ko štopljica. Aha! Ja! Zato što je hermetični, bio je zatvoren vazduh unutra. Ja, da. Ja. Bilo je previše vazduha je bilo unutra i nije mogao da je potopi dole. Ne? Zašto je bilo previše vazduha? Zato jer sam ja ugodio kamermanu, jer je tražio, sad ima jedan novi za film, novi objektiv koji raširi sliku, ovako širja je sliku. Šira slika je kao ova i ja hoću da napraviš to tako da ide taj veliki objektiv unutra. Morao sam da povećam tu, jeli, da sam hteo, ako sam hteo njega da zadovoljim. Ne? No i zato je kamera sad je sve plivalo. Mada je bilo iz metala cijela stvar. Plivala je. Onda sam ja rekao, ok, napolje, olovo, i onda smo olovo bacili, je bilo prostor pod kamerom, je bio prostor, tamo smo puno olova dali, toliko dali, dokler ni kamera stvarno potonula dole. Ne? I on opet ide kamera i otpliva s kamerom da vidimo. I onda kaže, opet dolazi natrag, šta se desilo? Kaže, sad je toliko olova dole, da se ponaša kao jedrilica, koja se nagne, pa se nagne napolje, a ova kamera stoji tako, i ako nagnem dole, se nagne dole, ako nagnem gore, nagne se opet na vodoravno. Opet ne mogu da snimam na... Da, ne? Dobro, opet su bili svi, šta ćemo sada, ne možemo da snimimo. Sam rekao, čekaj, mi dajmo ta olovo na tri taj dela, dva dolaze na repetnice, tako perutnice su gledali, kao krila. Dva dolaze na krila koje su gore, jedan deo dole i sada i ti idi s kamerom da vidiš šta će biti. No i sada je kamera obstala dole i obstala gore. Ne? Tako.
I onda je konačno uspjelo to. Proradila kao što treba. Da, mislim, kada se gleda film, deluje potpuno nevjerojatno, kao da je jako fleksibilno bila ta kamera, da ste mogli da ostvarite mnoge interesante neke te kamere. I onda, kad smo mi film snimili, dali smo joj film servisu, to je onaj koji ima tehnologiju filmsku, i daje kamere i tako dalje. I odmah je Jugoslavija uzela i nisu je više ikad videli. Tu podvodnu kameru. A uzeli su tu skalameriju koji si ti napravio? Svi su htjeli snimat pod morem, pod vodom. Ne? Jel možda znaš neke filmove koji su koristili ne znam, nisam vidio. Ne znam, no, ali nisu je više vidjeli, te kamere. To je mada je bila loša, ne? S tim potrebala je toliko. Ali je radila. Olova. Ali je radila. Je radila. Interesantno je za taj film da taj film nije postao u ovom digitalizovanom obliku i da smo, kada smo pravili retrospektivu, bilo je teško doći do tog filma, nisu uspevali da uopšte pronađu traku. Međutim, između ostalog i zahvaljujući zalaganju celog slovenskog filmskog centra, ali naročito Andarine Kocijančić, sa kojim smo mi sve vreme bili u kontaktu. U nekom posljednom trenutku, nekoliko dana pred festivalom, su pronašli, digitalizovali, poslali. Zahvaljujući tome smo bili u mogućnosti da prikažemo kompletnu retrospektivu, da ne bude okrenjena za taj jedan film. Ja sam toliko čekao taj film uopšte da ga vidim, nije mogao ni da se pogleda. I onda kada sam ga video, mi je strašno drago bilo što smo se svi zajedno tako borili i što smo sačekali, što nismo nekako svi zajedno odustali. Znači, svi su vam se borili. Svi su se borio za kameru. Mi smo sa beogradske strane pripremili sve što smo mogli za katalog i program i tako dalje što se nas tiče. Oni su ovde samo pregorno jurili to i bili vrlo, onako bili smo na žici i sve to bilo onako jedna jako lepa saradnja koja je rezultirala na kraju tim lepim rezultatom, tako da je publika u Beogradu bila u ovoj prilici da pogleda taj film i drugi koji su pratili taj film preko digitalnih platforma i festival. Mogli su da pogledaju taj film koji vjerojatno nije prikazan dugo. Tako da sad i taj film, zahvaljujući svemu tome i tom zalaganju, može da se pogleda zapravo koga interesuje. Svi smo se trudili da se taj film pogleda. Dobro, mislim, ti si se najviše trudio, bez ti i ovi tvoja ekipa. Ali i mi smo dali neki svoj doprinos da se ne zaboravim. E sada, to je što se 67. tiče, postoje tu još dva filma, a to su Muzej zahteva i Kje je bil rođen Jakubus Galus, koji su filmovi opet povratak onoj tvojoj formi iz Gvozdene zavese. Ali te filmove sam ja radio pre. A to su pre ovi? To mogu tačno da kažem. Među prvim filmovima sam to su među... Muzej zahteva je jedan od tih kao lažno... kao nekako, kao lažno edukativnih filmova koji imaju tog naratora koji je kao neki televizijski speaker koji daje neku naraciju, ali se stalno sprda sa tim zastarelim aparatima koji se koriste u našim fabrikama i pogonima. I tu je film, i taj film isto bio vrlo kritički nastrojen prema jugoslovenskoj. Zato što i to je to kao polet, gradimo fabrike, razvijamo, rastemo. Pogodio si. A u stvari koriste neke primitivne aparate. Zbog toga sam ga jedan radio, da upozorim na to, kako se mučio, kako se reče. Kako se po srpskom mučio? Pa mučio. A je to mučio? Mučio, da. Kako se mučio, puno radnika se muči sa tim starim strojevima, a oni tamo, oni trobi, ono, o tem kako moderniziramo državu.
Ne znam, ne znam da li su tada bile neke negativne reakcije vlasti ili je možda to bilo tako fino i suptilno da možda nisu ni shvatili da je to ispravno. Ja imam tamo, mislim da imam humor. Da, to je sve vreme tako, humor. Ne, a to uvek, uvek taj film koji ima humor ne mogu da napadaju. Znači, i ako je kritički nastrojen, ako ima humora, to je prolazi. Tačno. To je moglo da prođe. Tačno. Da, i ti filmovi su bili prilično tako... Ja. Ove, i Gvozdena zavesa i ovi su bili kao neko zezanje i sarkazom. I Jakob Buzgalus, zašto, kako je došlo do tog filma? Je li to nešto bilo što je baš tebe interesovao, on je kompozitor? Ja. Je li to neki kompozitor koji je tebe interesovao ili je to bilo više nekako... Ne, ovako je bilo. Naručeno? Ne, nije bilo naručeno. Ovako je bilo da sam ja... Ja sam video da su u Sloveniji dva kraja, kaj su že mesti, a kaj su že lastijo Galusa. Mm-hmm. On je bio tu, pri nas je bio rojen, pa konc. Mm-hmm. Ne? To mesto, ono mesto tu, pri nas je bil rojen, pa konc. Da. Tako da sem ja sam na tome, kako se oni... kregajo, no, uh-huh. svađaju gde je bio rođen Galus. Zato sam radio ta film. To je opet znači, neko pitanje kao da li je bitno, da li je s ove strane granice ili s one strane, ili gde, čiji je, ja, ko je. Ja. Da, i tu ima nekih interesantnih scena sa orguljama u ovom samostanu snimanih. Mm-hmm. To je isto neki kao dokumentarni, mislim, ovo je bilo više iz arhivskih materijala, ali taj... Ima taj jedan deo sa tim, to su neki monasi ili, valjda, sad ja ne znam kako se zvanično zove ove im. Mislim, oni igraju tam, ti monasi, mm-hmm. i ta, veliko, crkva, ne, mm-hmm. ona tog Galusa još mm-hmm. uvek reproducira, no. To je, znači, 67. kada idu... 67. idu četiri filma, od kojih su neki od ovih najpoznatijih tvojih. A zatim 68. snimaš Plamen u Dvonošcu. Ja. To je onaj film o porodici koja živi pored vode i koja ima neke neverovatne izume pomoću kojih koristi moć vode mm-hmm. za da vodi svoje seosko domaćinstvo. Ja. Pa kako, jesu ti ljudi, jesu oni sami izumeli sve to? Jesu oni... Ne, ovako je bilo. Ja sam pročitao negde da ima... da postoji neki čovjek koji ore pomoću vode, ne treba elektrike, ne treba mm-hmm. traktora, ne treba pomoću vode. I bio sam zainteresiran, hteo sam da vidim šta to je. No, onda sam ga ja posetio i on mi je sve to pokazao. To se vidi na filmu, mm-hmm. šta sve radi s pomoću vode, ne? Je li on sam izumeo taj sistem? Ja. Sam je izumeo. To je potpuno neverovatno. Znači ima mašinu koja mu cepa drva. Ja. Ima praktično neku žičaru koja prenosi balegu na polja gde treba. Neki potpuno... Ja, i spušti dole, nosi kej, pušta dole. Spušta i ide natrag. To je potpuno nevjerojatno. I oni su već nekako, taj par, ta porodica, oni su već stariji ljudi, mislim. Ja. Već u tom filmu. Mislim, to je baš neka kao interesantna. Mislim, imaš one neke zanimljive delove i njihovog domaćeg života koji su nekako onako kao neki flamanski slikari, nekako, ne znam, nija, onako malo ekspresionistički, kako oni žive uz to... pošto taj kao plamen u Dvonošcu, pa ima onda neki akcenat na paljenju ovih lampi od špirituse, onda oni tako žive. Ja, nemaju elektrike, pa moraju. Kao neka Rembrandtova slika. Ja. Znači, oni nisu imali nikakve struje, samo su imali to što je išlo na vodeni pogon.
Ne, ovako je bilo. Oni su imali jednu primitivnu struju, jedna lampica je gorela. Mm-hmm. Ne, tamo. Mm-hmm. A ja sam rekao, ne smijem da pokažem struju, jer ljudi neće verovat, niko neće verovat da to je bez struje sve ono radi. Da, da. Zato sam ja rekao da mora imat lampicu koja je užgo, ne? Da, da. A ujedno je ta lampica, ta vatra za lampicu je vatra za ideju. Pa koje, da, da. Ja, koje on da. Ima. I verovatno, vjerujem da se to prepozna u filmu. Pa to je plamen u čoveku zapravo. Ja, ja, ja. Čovek je dvonožac, ja. Ja sam tako razumeo. Ja, ja. Mislim, dvonožac može da bude i neka stolica, verovatno. Ja, ja. Ali mislim da je u ovom slučaju čovjek, da je ideja tvoja bila da je to taj izumitelj praktično. Pravilno, ja. Mislim, to je meni nevjerojatno, pošto oni žive od tog svog nečega tu na selu, a čini mi se da bi zapravo tim izumima mogli da mnogo bolje privređuju. Nevjerojatno je to da njega uopšte nisu voljeli ostali seljaci, zato jer nikad nije se sastao sa njima u krčmi. Znači oni se držali po ovoj strani. Ja, ja. Oni nisu ga voljeli. I oni su rekli, malo je lud pa pravi te stvari. Malo je lud? Ja. Pa sigurno. Sigurno, mora čovjek da bude malo lud. Tada. I tu se opet javlja, znači imali smo one otrove gde imamo trovanje vode i te dribe. Ja. Imamo potopljenu obalu gde je neki ceo svet ispod vode koji je potopljen. A sad ovde imamo vodu kao neku snagu, kao pogon. Ja. Kao pogon za život i nekako, verovatno je on, gledajući tu vodu, stekao ideje da uopšte napravi ne, sve te izume. Je, u stvari je on, pa bilo je to neverovatno kako je on to sve savladao. Pa vidi se na filmu. Vidi se, da, to je potpuno neverovatno. Da on to obvlada, rećemo mi, savlada. Kako. Zapravo je na neki način voda taj plamen u dvonošcu, na neki način. Ja. Voda je vatra, zapravo. Dobro, sledeći film je Rejenčki, 1969. Ja. To je film o siročićima, o siročadi. I tu ima onih nevjerovatnih kadrova sa onako jako puno beba na nekom kao pašnjaku, onako kako leže i neki prelepi kadrovi. To je potpuno nevjerovatno, redko kada čovjek vidi neki kadr sa toliko dece, male dece beba. Ja. Znači, sva ta deca zaista bila bila siročad ili... Ja. Ne, to je mislim, potpuno vjeran film za to kar smo videli. Kako je došlo do tog, do ideje? Mislim, kako si ti i tvoja ekipa, kako ste uopšte dobili takav pristup takvoj jednoj instituciji? Onda je bilo nekih problema. Problema sa tim institucijama, ne? Uh-huh. I onda sam ja rekao, vidjet ću šta je tu, šta se tu događa, ne? Tako da zbog toga sam pravio taj film. Je se sećaš kakav je bio to problem ili... Ne, mislim... Nešto nije dobro funkcionisalo? Ja, nešto nije funkcionisalo, šta ja znam. To je kod dojenčadi brzo. Puštaš ga dva dana u onom što u svojem dreku, ne, kako se reče. Mm-hmm. To je brzo kod dece, ne, tako male. I ja sam, zbog toga sam pravio taj film, da bi možda otkrio. U smislu otkrio. Da su se deca razboljevala ili umirali ili nešto tako to? Je, sve je bilo. Nešto ne bilo u redu i ja sam rekao da idem da vidim šta se dešava. A kada ste ušli tamo, je ono što ste zatekli, mislim, ono što se vidi u filmu nije nešto, ne deluje nešto mnogo... Ja, gleda da su se ovako pronašli šta treba uraditi. Mm-hmm. Malo su se potrudili da se bolje prezentuju. Ja. Taj film isto pretežno je ispripovedan
slikama. Ja. Ovaj, definitivno je fokus na nekom tom vizualnom predstavljanju. Mm-hmm. Ovaj, vrlo je, ima nekih tako jako, jako lepih, jako upečatljivih kadrova sa, sa tom. Ja, u stvari sam ja video da, da u stvari da, da filmu puno puta pomaže ako nema videika, te, puno teksta ili da uopšte nema teksta. Ljudi puno lakše gledaju film, ne? Pa čistije, čistije, onda, onda, ja. Onda, onda slike mogu zaista da pričaju priču. Ja. A mislim kada ljudi, samo je dovoljno ono na početku, kada, oni, kada se zna da su oni siro, siročad, oni tekst ide i naslov filma u ostalom. Ovaj, i onda sve ovo drugo, mislim da je ljudima dosta jasno, da, ja, ja. Da bi bilo i suvišno nešto previše objašnjavati. Ja, ja. Ja mislim da kod... Zbog toga, jer su se oni tako potrudili, ne, da bude sve u redu, da ja kod, kod tih dojenčko nisam sve uradio što sam hteo. Aha, a šta si još hteo? Ja, bio biti kritičan, ne. Aha. Nisam mogao biti kritičan. Osvojila su vas ta deca? Ne, oni su se potrudili i sad izgleda sve normalno. Tako da nema, nema... Jeste, vrlo je u filmu to sve delovalo zapravo... Nije, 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 nisam osjećao naročitu kritičnost. Ja, ja. Ja sam hteo da budem kritičan, ali nije išlo. Ali na kraju ispalo zapravo, ispala zapravo topla priča. Delovalo je da je tim ljudima, makar, makar u tim ustanovama gde, gde si snimao, da im je stalo do te dece. Ja, ja. Bilo je ne, nešto tako, ja. Pa, pa moje filmove su... Skoro svi kritički, ne? Jesu, da. I pa sam i ovde, pro, pročitao sam neke, ne, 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 st, neke napake, no? Mm-hmm. Napake kod tih domova za, za decu i mislio sam da ja, ću ja to pronaći, pa nisam pronašao. Da. Onda, nakon toga sleduje jedna manja pauza. I onda, i onda dolaze dva, ja mislim, baš upečatljiva filma 71. A to su Stopnice, Ljubezni i Slavica XEPŠ. Ja. Stopnice, Ljubezni prati nekoliko parova ljubavnih, ja, ja. Različitih vrsta. Mm-hmm. Jedna je kombinacija mlađa devojka, stariji muškarac. Ja, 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 ja. Neke su druge kombinacije, ima i scene sa, sa njihovim prijateljima. E, zato je interesantno, ovaj, vrlo, vrlo su, vrlo intimno deluju ti razgovori. I zanima me kako je to funkcionisalo u praksi, kako, kako je ekipa ostala na takav način neprimetna da omogući tim parovima tu vrstu spontanosti. Ja, ekipa je morala biti neprimetna, ne? Mm-hmm. To je bio uslov. Svaki se promeni kad vidi da ga se već... A kako je to funkcionisalo u praksi? Se... Ja, je li bila manja ekipa, jesu bili više po strani, ne, jeste koristili ne, neke posebne ne, objektive, ne. Teleobjektive? Ja sam da bi imao dve, dva načina. Jedan način je bio da smo mi snimali kroz veliki prozor nekog, nekog kavane ili tamo, ona dva sede tamo. I pričaju, ona ima mikrofon, ne, a snimalac je preko puta u nekom drugom stanu i snima. Aha. Ne? Znači neki ono, teleobjektivi ja, jaki. Ja, jaki. Uopšte sam puno teleobjektiva ovde upotrebao. Ili smo, mi snimamo ovde na strani jedne reke, Ljubljanice, a ona se sastaje na drugoj. Brego Ljubljanice sa nekim, a opet ima mikrofon sa sobom, mi snimamo s teleobjektivom, ne? Kako, kako si uopšte došao do tih parova, kako si ih odebrao? Oni su, znači, dobro, oni su dobrovoljno učestvovali zapravo... Ne, ovako, ja sam uzeo, mislim da sam uzeo ženske i, i imale su, su nalog, nalogo, zadaću. Su imali šta moraju napraviti, ne? I, a oni nisu znali da ih snimamo.
Aha, samo su one bile označene. One su bile ti, koje su izazvale te partnere akciji, ne? Oni pa nisu znali da se to snima, ne? Znači, one su imale neku vrstu zadatka. Ja, ja. Znači, postoje jedan element, ne možda baš da kažemo fikcija, ali koji nije u potpunosti možda bio dokumentaran. Ja, ja. Ali su, znači, ti udvarači bili dokumentarni. Ja, tačno. To me interesira. I znači, ti muškarci nikada nisu primetili da ih snimate kamerom? Ne, nisu. Jeste, tu ima puno, to u kafani kroz prozor, ono šetnje pored reke, znači, verovatno sa druge strane reke praktično. Ja, ja, ja. Ili tako nešto? Ja, ja, ja. Vrlo interesantno. Kako ste došli do tog koncepta zajedno sa ekipom ili si ti sam nekako... Ne, to prosto sam sam. Sam pronašao te položaje da lako snimamo. Šta je bilo to u toj priči što te privuklo? Pošto ovo nešto drugo su sve neke teme, na primjer samoubice, potopljeni grad, izumitelj, ne znam, takve stvari. Ovo je jedna priča, da kažemo, obična. Ja. O nekim parovima. Ja, ja. To je u Ljubljani. Ja, u Ljubljani, ja. Šta te je zainteresovalo u toj temi? Ma, mene je interesovalo to. Šta se dešava ako se dva sretneta preko oglasa? Mi rećemo oglase. Kako rećete vi? Oglasi. Oglasi. Da, da. Dobro. Šta se dešava, ne? Jer sam čuo različite priče. Kako neko odmah napadne, kako... I ovako, jel? Različite priče, jer sam rekao da vidim. Dajmo to snimat, da vidimo šta se dešava. Ne? I to smo snimili. Da, to je jedan pristup vrlo interesantan koji se često koristi u nekim savremenim dokumentarnim filmovima. Ja. Da neki ljudi znaju, neki ne znaju, imaju polu zadatak. Ja. A ponekad je sve iskonstruisano i samo bace neke ljude u situaciju, pa onda gledaju šta će da se desi. Tako da i u tom postupku imate nešto, tu postoji nešto onako jako progresivno zapravo. Ja. Nešto što je i dan danas vrlo, vrlo aktivna stvar. E sada, Slavica Exception. Ona je plesalka. Ja samo. Film sam zato napravio, jer mi se jadila da imaš teškoće, jer se ne prostituira. Aha. Ja. I onda, a druge se, jer zarađuju puno više i tako dalje. A sad ona ima te teškoće koje imam ja na filmu. Ona mora pit, ona mora se družit. To je njena zarada, da ako joj neko pozove da pije sa njim, ona mora ići i mora poručiti najskuplje piće. Ne? Mm-hmm. To je zarada te, ne? Da, da. Kafane, a u stvari je to novac za nju. Mm-hmm. Jer ona mora plaćati nju. Ne? No to je to što ona pored plesa mora napraviti. Ne? Mm-hmm. I sad ima ona, jer neće, ne pije alkohola, imate teškoće s tim, ne? Da, da. Te stvari mi je pravila. Ja sam onda napravio film o tej Slavici koja ne pije alkohola, a mora poručiti alkohol. A mora da poruči. Ja, to je to. Da, ona u filmu vrlo deluje trezveno, vrlo je nekako... Vrlo je taj njen portret neobičan, nije nekako, nije uopšte senzacionalistički. Zapravo ide kontra, ona vrlo trezveno razmišlja koliko je novca donosi to. Baš to sam ja hteo da prikazam, ako se to ne vidi, da je ona trezvena i ona, ono što zaradi odmah, gradi si kuću tamo. Tako je, da. Ne, ide u školu. Koja prostitutka ide u školu, ne? Pa da, da. Ja sam... Znači, ona definitivno nije ni nešto
ja sam nekako između redova, nekako nisam baš bio siguran gde ona staje sa tim, ja, time što radi. Mene to malo, gleda da sam napravio loši film. Jer, jer više ljudi ne zna gde ona je, stoji, ne? Aha. Ali, u stvari, u filmu je to, da negdje je zove da ide sa njim, ne? Dobro. Tamo u baru. Dobro. A ona ne, kaže ne. Mhm. Ne? Mislim da je bilo, mislim da bi moralo biti to dovoljno. Da, da. I na kraju ne ide s nikim. Nego ode sama. Ja. To je jedno, ne? A drugo, da je ona, ona svaj no, sav novac ona potroši, zato je gradi tamo tu kuću, ne? Jeste, da. Toga, ne? Ja, ona tom, kaže da ne zaradi loše. Što ona legalno prima kao plesačica, ona to baci u kuću, gradnu kuću, ne? Da, da. I to je iznimka, jer, jer one druge, one ne znaju šta će s novcem. Zarađuju dobro, a ne znaju šta bi s novcem. Ne, ona, ona zaista ostavlja utisak jedne jako inteligentne osobe i naravno, to ne znači da, zato što je neka plesačica da nije inteligentan, ali prosto, ovaj, znači, ona bi mogla da radi i neke druge stvari, da tako ja, kažemo. Ja, pa ona hoće da radi, ali je namerno zbog pre... toga studira. Pa da, da. Ja, hoće da radi. Pa da, i pričaju o tim svojim planovima, ali prosto u ovom trenutku joj je ovaj novac previše, kako da kažem, do, previše je visoka zarada da odustane i, i ovaj počne da se bavi nečim. Ne, ona gradi kuću. Pa da. Mora, mora da zaradi novac. Mora da, da vi zaradi, ja, dok, dok ne sagradi kuću. Ja. I ona je onda, ona me je par puta pronašla da mi kaže kako joj ide, ne? Aha. Nakon ne, snimanja. No, svi, svi moji kolegi pitao, su prvo pitali kad se vidite, su pitali, jel kako ona jebe? Njima je bilo potpuno naravno da, da ja kao reditelj moram da spavam s njom, ne? Da. A ja, ja sam baš klehteo da, tako da je bila ona isto iznenađena, jer nisam nikakve poziva dava u tom, u tom pravcu. Mm-hmm. Ja sam bio prijatelj njezin, ali nisam je usvajao. Ne? Jel, jel nešto, jel, jel napravila neku opasku na taj, na tu temu? A ona? Da. E, ne, ja bila je, ona je cijel čas očekivala da ću ja kazat, evo sad idemo spavat zajedno. Aha, ne? Jer bila navajena na te... Jel ti to rekla, da je to, da je to mislila? Ne, ne, nije rekla. Ali vidio sam da je olakšana, jer nisam rekao. Jer se to nije desilo. Ja. Ona je vidio da ja prijateljski stojim i onda je i ona na, pronašla taj prijateljski odnos sa mnom. Ne? Mm-hmm. Tako, mislim, meni se je zdilo to pametno da, da ne pravim film o devojki koja se ne prodaje. Pa ja onda iskoristavam to, ne, kao režisar. I to je, to je prvi film i zapravo mislim isto jedini od ne, zapravo nije, nije jedini, kasnije ima Promiskuiteta, da ima golotinje. Znači ovo je, ja, ja, ovo je prvi put. Ja, i to ja, jedna vrlo senzualna scena nekog, da kažemo, neke vrste plesa njenog u njen. Ja, ja. On, je, jer ono zaista njen stan bio. Ja, ja, ja. Gde je ono, jako lep stan, onako baš u... Ja. Baš izgleda kao 70-te s onim tepihom i, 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 i sve ono. Kako je... No i onda Ana me je kontaktirala po filmu. Uh-huh. Da vidim šta radi i kako radi i tako dalje. Ona je... kupila si je neke automobile i imala, bila je šef taksija. Aha. Ja. Tada, to je još tada znači bilo, 70-ih. Posle, po, ja, posle kasnije, toga, ali i 70-ih. Ona, to je radila, ona radila, je bila šef grupe taksija, ja, i, i vrlo dobro je išla. Znači, ta investicija je, znači, znači pametno je investirala, ja, taj novac, ja, koji je zaradila, ja, plesom. Ja. Mogao bi još jedan film da napravim,
kako je ona iskoristila dobro. Onda je, da. Mislim, znaš da li je živa i danas? Mislim, ona je bila prilično, mislim da je živa, prilično ja. Mlada tada. Ja, ja. Ne, neki 20, da, neki rane 20. Mislim da je živa, mislim, on, on, ti kontakti koji su bili, je bilo sve u savršeno u redu sa njom. Mm-hmm. Samo jedno je, u festivalu su je hteli pozvati. Oni su taj film na festivalu igranog filma, su taj film prikazali. Aha. I su i hteli, posle ne znam koliko godina, i hteli su da nju pozvat. A ona nije htjela da dođe. Došli su da do nje. A koji festival? Ne znam koji broj, koje godine. Aha. Ne znam koje, ali ona je već bila udata, imala decu i tako dalje. I nije htjela da dođe na festival. Prvo, to nije. Da, i taj film je još interesantan po tome što je u suštini u potpunosti portret. Jer praktično od ovih vaših, tvojih drugih filmova nije bilo nečega što bi se moglo pisati kao portret jedne osobe. Ja, ja. A ovo je baš njen potpuno portret. Ja, ja. Što je interesantno. Tu onda nastupa jedna pauza i 74. snimaš film Promiskuiteta. Ja. Koji je opet više u onom nekom tipu kao oni, da kažemo, edukativni filmovi. U stilu edukativnih filmova. Ja. Samo sa golotinjom i sa animiranim nekim delovima. Tu je, čini mi se, i prvi put animacija i neki novi zahvati. Koja je bila tvoja misao za taj film? Ja. Ja, onda je bio veliki problem sa tim bolestima, ne? Mm-hmm. SARS ili ne znam koja se je onda pojavila, ne? Veliki umetnici filmski su umirali od toga, ne? Mm-hmm. Misliš na SIDU? A? SIDU? Ja, ja, ja. Samo me još zanima Narodna noša. Ja. Tvoj poslednji film. Ja. To je bio poslednji film i nakon toga nisi više ja. Mogao da se baviš filmom. Ja. Šta se tu desilo? Desilo se to da su zabranili Narodnu nošu, da nisu više mojih scenarija primali za nove filmove. Izbacili su me praktično iz filma. Ja sam, morao sam da se zaposlim i dobio sam nešto slično filmu, a to je kako izboljšati učni proces u školama s filmovima. To je da, sve. I to sam radio. Trljase sombrero, a biku trku maše.